Sveti Sava nije bio Srbin, niti je bio veliki Srbin, veliko Srbin, niti je ikad rekao za sebe da je patrijarh ili ili nadbiskup, arhijepiskop svih srpskih zemalja, nikad nije rekao da je pravoslavac i tako dalje. Sve ono o čemu govore ljudi koji učestvuju ili su učestvovali u izgradnji kulta Svetog Sava ili ga danas upotrebljavaju i pokušavaju da ga nadograđuju. Sveti Sava u suštini nije ono što se uči u školama. Sveti Sava nije stvorio prosvetu, Sveti Sava nije stvorio, izgradio ni jednu školu, on nije stvorio nikakav školski sistem, on nije opismenjavao narod, nije ni svog oca Stevana Nemanju opismenio, on nije književnik, on nije teolog, on je bio hrišćanski nacionalista. On je tom narodu Evropi pripadao. Sad ste vi u otprilike u jednoj prosto proširenoj rečenici pobili sve ono što ona zapravo uče. Evo sad, ja moram da idemo od nekih, koliko ste vi navili, 4-5 neistina. Od toga da Sava nije tvorac prosvete, a mi imamo svetosavsku himnu, imamo slavu Svetog Save koja se obeležava kao školska slava. Kako je to onda se našla veza između ta dva? Sava nije izgradio ni jednu školu, niti je izgradio bilo kakav školski sistem, niti je stvorio nikakvu prosvetu. Prosveta je budistički izraz koji se stava upotrebljavati tek negde od 18. veka u našim krajima, to osobito u Vojvodini. Dakle, Sava nije ni znao za reč prosveta, on nije znao ni za metafiziku, nije znao ni za teologiju, tako dalje. To su sve izrazi koje su već stali da se upotrebljavaju tada, osobito od Abelarda u Parizu, ali on za njih nije znao. Dakle, Sava nije stvorio škole, niti je stvorio prosvetni sistem, niti je stvorio univerzitet, niti je ikada na bilo kakvom univerzitetu bio i održao jedno predavanje. Dakle, on to nije učinio. Prosvetni sistemi su postojali, u Evropi u njegovo vreme ima na desetine univerziteta, a da ne govorim u islamskom svetu, gde ih ima mnogo više. Pa on nikada nije bio ni na jednom univerzitetu da održi predavanje. On jeste turistički iz drugih razloga putovao po Bliskom istoku, ali on nije održao nigde nijedno predavanje. Ali je bio sjajan profesor. Ja sam čitao njegovo predavanje koje se zove, kako ga je preveo Atanasije Jeftić, na sjajan hercegovački srpski jezik, sa starog našeg jezika. Sav je bio odličan profesor. Dakle, on je predavao patricističku verziju hrišćanstva. To vam saopštavam i u to nema sumnje. Ko u to sumnje, ubiću ga. Odmah ide anatema. To je problem pravoslavnog hrišćanstva, što ne trpi sumnju, što ne trpi rivalitet. Odmah napada.